Ok, pokušaj 2. Dobro večer svima, ovo je nova epizoda Davor čita novi chapter One Piece-a. Problem je što sam ja već snimio ovo, međutim ja slušam posle audio i po običaju krenem da idem u nedogled i ne mogu nikako da povežem da mi se zapravo sviđa, tako da ajmo drugi pokušaj, dan kasnije, ali dobro. Ovaj chapter je bio odličan stvarno, znam da to kažem sad za skoro svaki chapter, ali nekako imali smo svega ovdje i možda i treba tako da bude, pošto smo u finalnoj sagi One Piece-a, sve stvari se polako završavaju, sve tajne nam se otkrivaju, pa možda i treba svaki chapter da bude bolji i da otkriva nove stvari. Ali da pređem zapravo na chapter, ovaj put nismo imali cover story, nije se nastavila priča o Vegapunku, nego smo dobili ilustraciju koju povremeno dobijamo od Ode i nemam ništa specijalno kažem za ovu ilustraciju, ne čini se kao da ima neko dublje značenje ovdje, pošto dešavalo se da neke Odine ilustracije najavljuju neke stvari, kao Gear 5, Robin u demon formu, ali ovdje ne vidim baš nešto preteranih detalja. Ali da pređem zapravo na chapter, nastavljamo tamo gdje smo stali. Luffy i Kaku, Zoro i Luffy i Shaka moraju da se odbrane od S-Hawka i S-Bear i Kaku nagovara Luffy da ga puste, kaže slušaj, vratit ćemo lisice kad budemo završili, samo ti to nas pusti. I Luffy odmah poveruje, ali zato je Zoro tu, da ga usmeri. Ali pre nego što su zapravo odlučili šta će sa njima, S-Hawk ih je napao. I to sa Mr. Vanovim Delofrutom, to jest sa Dice Fruitom od Das Bonesa. I jedna zanimljiva stvar koju sam primetio, a nisam vidio da neko priča o tome, jeste da specifično jedan panel je posvećen tome kako S-Hawk koristi zelenu krv kada pokušava da koristi taj njegov ability. E sad, da li to znači da Serafimi imaju limit koliko mogu da koriste svoj Delofrut? I ako imaju pitanje da li ćemo uopšte to primetiti, ali nešto što mi je bilo zanimljivo jeste to što možda koristi bolje Delofrut nego Das Bones, mislim na S-Hawka. Vidjet ćemo kako on može da kombinuje tu mini verziju Yorua koju ima i Delofrut. Moguće da može malo, voleo bi da vidim komboje neke sa tim. Posle toga da se vratim na Lučija i Kakua. Luči samo odlučuje da kaže slušaj, moja misija je da vas sve pobijem. Znači, ja vam tražim da me pustite, ali ja vam kažem, ja ću sve da vas pobijem. Onda Vegapunk pita, hoćeš istusi? Malo p***uje mater. I Kaku se naravno nervira zbog toga, kao pa čuti, laži vamo tamo, ali nekako mislim da je to najbolja opcija trenutno, pošto možda mogu da prevare Luffy-a, ali Zoro je tu i skontaće odmah kad lažu i Vegapunk, Shaka je tu, najpametniji čovjek na svijetu, šta god da oni slažu, Vegapunk će to da skonta. Tako da možda je iskrenost najbolja u ovom trenutku. Ali pre nego što su oslobođeni, Shaka baca ključeve Luffy-u i kaže evo, izvoli ključe, biraj šta ćeš. I nekako, ne znam, posle ovog chaptera sve više i više se čini kao da je Shaka taj koji je zapravo izdajica, a o tome ću detaljnije da pričam kasnije. Jedna od mojih omiljenih scena u čitavom chapteru jeste kako Luffy dolazi i kaže slušaj, ja ću tebe da pustim, ali moraš da mi obećaš da kad te budem pobedio, pošto ne možeš mi ništa, da kad izgubiš ne napadneš moje prijatelje. I odmah vidiš Lučija kaže šta ja bijem? Gotov si, zaklaću ti celu familiju, sve ću zaklati, ali prvo ću tebe. Volim u toj konverzaciji vidi se kako su oba lika porasla na neki način. Luči se više ljuti, pada na te provokacije i to, a Luffy je tako samouveren. Mislim, Yonko je i treba da bude, uvijek je bio samouveren, ali sad je onako vidjeti kako kaže osobi koja je bila neka ogromna prepreka tokom Water 7-a. Kao, nisi mi ravan, ne možeš mi ništa. Samo onako pokazuje koliko je Luffy zapravo sazreo kao lik. Ali da se vratim na to što se dešava. Oslobodili su ih i odmah su se podelili u grupe. Luffy pali Gear 4, ne Gear 5. Lucci pali svoju hibridnu formu,
a ne ultimativnu Awaken formu. Kaku ostaje u human formi, Zoro obične napade koristi i sve mi to pokazuje kao ne kreću s punom snagom. I ljudi su se pitali zašto Luffy nije odmah krenuo s Gear 5. Pa ako gledam u pisanju, nekako dosadilo bi ljudima brzo da na svakom fajtu koristi Luffy Gear 5, tako da Oda mora da na neki način kreativan da pokaže konkretan razlog zašto bi ikad koristio Gear 4 ili Gear 2 na primjer. Ali najbolje objašnjenje sve ovo jeste Luffy se umorio, jednostavno vidjeli smo efekat Gear 5, šta se sve dešava, kako se premori, kako je mrtav, neki kažu nadrogiran slobodom, što može tako da se kaže, da. Pa će da iskoristi Gear 4 koji ga ne umara toliko. Tako da, ponovo, Six King Gun, Kong Gun, Tempest Kick, White Thunder, Purgatory Onigiri. To su sve napadi koji su bili korišćeni ovdje i svi ti napadi su bili te neki posljednji, ultimativni napadi, a sada su početni. Onako, Six King Gun kad se prvi put iskoristio u Water 7-u, to je bilo devastirajuće za Luffy i njegovo telo. Kong Gunom Luffy je uspio da pobedi do Flaminga, a sad je to nekako, to ti je početak. Postoje mnogo veći i jači napadi. Ponovo, čitaj ovaj chapter je nekako bio nostalgičan, pogotovo za Zoroa, ali ovako, da vidimo kako su ljudi, to jest kako su likovi zapravo porasli. A kažem za Zora da je nostalgično jer u ovom chapteru nekako svi negativci su se spojili odjednom. Ljudi porede to sa nekim najgorim fanfikcijama i da se ovo napisalo kao neka fanfikcija, neko bi ismeo i rekao kako je ovo retardirano i to. Ali vidjeti da se to zapravo desi, Haku i Zoro se zajedno bore protiv Mihoka koji ima Kingovu krv, to jest Kingov DNA, i Kuma je tu koji također ima taj Kingov DNA, a S-Hawk, to jest taj Mihawk mali, ima Delufruit od Das Bonesa, sve negativci s kojima se Zoro borio, znači sve skupljeno u taj jedan chapter, mislim svi bitni. Tako da nekako baš liči na neku fanfikciju. Posljednja stvar koju sam htio da komentarišem jeste šta ja mislim da će se desiti sa ovim, pošto ovo je ovo što sad komentarišem, to je zadnje što smo mi vidjeli od njih u ovom chapteru, pa želim da kažem odmah šta mislim. Voleo bih kako na kraju neko napadne Lučija ili Kakua i oni odluče da se pridruže, tako reći, kao neka alijansa sa Straw Hatovima. Mislim, zvuči ludo i glupo, bukvalno ta neka fanfikcija, ali ne bi bilo toliko teško izvesti tako nešto. Pre neki ogroman negativac sada se udružuje iako ne želi na neki način protiv sistema koji ga odbacio ili tako nešto. Nije teško to napisati, samo je potrebno da, ne znam, da J. Garcia Saturn pošalje marince i na njega kao misli da je izdajica, ili ga proglase izdajicom i onda se pridruži Straw Hatovima jer mora. To bi bilo nešto što bi ja volio da vidim. Naravno, vrlo teško da će se to zapravo dogoditi. Da pređem dalje, nisam pominjao to toliko, pošto nisam to vidio kao nešto jako bitno, ali ispostavilo se da jeste. Već 2 mjeseca brodovi CP, pa mislim CP agenata, nestaju. Nekako nestaje kod Egghead Islanda i evo da su svi ti CP agenti nestali, mislim CP5, CP7, CP8, svi oni su već 2 mjeseca zarobljeni. Zarobljen sa njima je Stella, glavni Vegapunk, znači najverovatnije nije on izdajica, ko što sam ja predložio u prethodnom videu, mislim sigurno nije, čim ga je neko, koliko vidimo po povredama, udario u glavu, pa je on pao i završio u tom zatvoru, ali iz svega priloženog nekako sve se čini kao da je Shaka taj koji je izdajica, zato što evo par nekih informacija
koje su me dovele do toga. Kada Shaka daje ključeve Luffiju, nekako možda iskalkulisao u glavi, mislim nije teško shvatiti da će da je Luffy takav, da će njih zapravo da pusti, a mislim sam po sebi Shaka je genije, tako da mogo je da dođe do tog razmišljanja. Drugo, pitao je da li ćeš da zaštitiš Stelu, to je rekao Luffiju, i odmah ga pitao, i odmah Luče pitao šta ćeš da raditi sa ostalim Vegapunkovima. Tako da od početka arka Shaka je odmah rekao, ja predviđam svoju smrt, ja ću da umrem, uradit ću sve da Stella bude zaštićena. Znači, Luffy, ja te zadužujem da čuvaš Stelu, kad je god neko pitanje šta ćemo i kako ćemo, odmah je Shaka taj koji govori, slušaj, moramo da zaštitimo Stelu, makar našim životima to platili. Možda na kraju nije on toliko loš koliko je video kao smrt svih Vegapunka kao jedino logično rješenje za Stelin odlazak sa ostrva, a da ne bude ubijen. Zato možda i čuva Lučija i planira ga pusti ili kako već, možda je to samo po sebi neki njegov plan. Još jedna stvar koja nekako stavlja Shaku pod taj krug osumnjičenih jeste da su oni tamo već 2 mjeseca, svi ti CP agenti, i kako to Stella nikad nije znao, a Shaka je taj koji je stalno po kamerama i stalno komanduje svi Vegapunkovima i to, tako da je moguće, jako je malo verovatno da od svih ljudi Shaka nije video šta se dešava. Eto, tako da, posljednja informacija koju smo dobili za Egghead jeste da Marinica dolazi sa 100 brodova. Sad kad kažem 100, to možda vama zvuči malo, ali 10 brodova, to je 10 tih velikih brodova, dolazi na to određeno mjesto. Kada ti klikneš Buster Call, znači ekvivalentno 10 Buster Callova dolaze. Sad, naravno, neki brodovi će biti manji, neki će samo nositi ljude, a neki će nositi ta ogromna oružja i topove i šta već. Ali u svakom slučaju 100 brodova, Kizaru, ko zna, možda još neki admiral dođe, J. Garcia Saturn, baš se spremaju da opkole Luffija, da ubiju Vegapunka, sve tamo da završe na Eggheadu. Nekako ne znači više cijelo Egghead ostrvo koliko im znači Serafini, tako da možda je Garcia tu da bi on otero Serafime sa ostrva i oni samo bombardovali cijelo ostrvo kao Harv, tako da budu sigurni da se reše. Eto, to je još jedan način kako se Luči pridružuje, njega odbace kako bi uništili cijelo ostrvo. Ovo je nešto što ćemo možda za jedno 3-4 chaptera morati da vidimo šta ćemo. Tako da, eto, jedva čekam da dođemo do toga. A sada pređem na posljednji deo chaptera. To dešava se na Elbafu i Shanks je na Elbafu. Inspiriše ponovo tu decu. Eto sad, jako je velika paralela sa Luffyjem, kako on priča sa Luffyjem i sa tim detetom malim džinom. Tako da, opet, cijel chapter daje taj neki osjećaj da je Shanks pomalo zao na neki način, ali opet kažem, ljudi ga tamo vole, 2 diva iz Water 7 su tu, Brogi je tu, Dory također, svi su super, svi ga vole, sve odlično, ali nekako možda je to neki vid manipulacije. To kažem zato što od 3 ostrva na koje je mogao da bude posle Wano on ode na Elbaf i čeka tamo na Elbafu. Sad pitanje je zašto je on uopšte tu. Jedna vodeća teorija svih je da se na Elbafu nalazi taj posljednji Lord Poneglyph, tako da su zato tu. Po ovome po svemu što vidimo, Shanks izgleda zaštitnik Elbafa, tako da je verovatno došao tu po njih. Ali kad smo čuli da Shanks ide po One Piece, neki su mislili kao možda hoće da pomogne Luffiju. Pa po ovome ne, zato što je Kid zapravo ispred i krenuo onako ozbiljan napad na Elbaf, a Shanks kaže tu je, odlično. Recimo da mu dajem izbor, lepo da mi da svoj Poneglyph, to jest kopiju Poneglypha, ili da se biješ sa mnom. Koliko vidimo, mislim, sigurno neće Kid dati to milom, tako da, eto, ako ima Poneglyph 1 sa Elbafa i ima Poneglyph od Big Mom i od Kaida, pa on većinski ima skoro sve, što mu je potrebno za odlazak na Laugh Tale. Sad, vidjet ćemo kako će to proći, pošto nekako sad imamo
dosta ljudi koji zapravo ciljaju na taj One Piece. Mislim, imamo Law, Kid i Luffy-a, First Generation, imamo Blackbearda, imamo Shanksa, to je već dosta ljudi, već ogromnih ljudi, Yonkoi, First Generations, koji idu na One Piece. Tako da, ponovo, kao za svaki video što kažem, vidjet ćemo šta će se dalje desiti. Ali, posljednju stvar koju hoću da komentarišem za ovaj video, jeste kako je Kid sam rekao da mu Shanks nije uzeo ruku. Killer je to rekao. I sad kad bolje razmislim, mislim da u cijeloj istoriji mog kanala nisam Killera nikad spomenuo. Tako da evo, to je prvi put. Ali uopšte Shanks nije oduzeo Kidu ruku. On nije uopšte ni video Shanksa. Po ovome što vidimo, prije da mu je Ben Beckman došao i otkinuo ruku. To jest, možda je i ispucao, možda je i neko drugi. U svakom slučaju, ako je stvarno bilo tako lako pobediti Kida i njegovu posadu i bez Shanksa, jako je ojačao, ne znam koliko će moći da izdrži jer se bije sa Shanksom. Tako da, opet, vjerovatno će situacija biti kao i sa Lawom. Onako, taman su izašli, taman imaju taj skoro status Yonkoa, zapravo pravi Yonkoi su ih napali. I sad, 3 Yonkoa su na 3 različita ostrva na koje su mogli da odu. Luffy je na Ekedu, Shanks je na Elbafu, na tom jednom nasumičnom ostrvu kom sam se zaboravio ime je bio Blackbeard. Vidjet ćemo šta će biti dalje, ali ne očekujem nešto previše lepo da se dogodi Kidu ili Law, tako da možda ih nećemo neko vreme vidjeti, kao što nismo vidjeli Morgana, kao što nismo vidjeli druga zbivanja u svijetu. Vidjeli smo neke stvari u prethodnim chapterima, tako ni ovdje ne očekujem da ćemo ih vidjeti, nego očekujte za jedno 10-ak ili pri kraju arka ili tako nešto, da će eventualno reći ili možda pokazati šta se dogodilo Kidu i Law. Eto, sem toga, to je to. Hvala svima koji ste gledali, to jest slušali do ovdje. Malo ću pokušati da izmontiram zapravo ovaj video, pošto glupo mi je samo da nalepim neku igricu u pozadini da pričam. Tako da, eto, to je to. Pridružite se Discordu, like, subscribe, ajmo, malo nam fali do 1000 i ćao!